Ono gde smo osporavani vi i ja, to je da je, a to je bilo u naslovima, da ste vi dali otkaz ovim radnicima. Objasnite kakav je njihov status. Čiji su oni radnici? Oni su radnici agencije, naravno, mi smo ih uzeli zbog povećanog objema posla, što i stoji u njihovim ugovorima. Znači, njima je poslodavac agencije i tu dolazimo do faktičkog problema u ovoj vanrednoj situaciji, opet da ponovim. Kada je stanje bilo redovno, mi smo se borili da nađemo što više posla i imali smo red za čekanje za zapošljavanje i zapošljavali smo ljude maksimalno koliko smo to mogli. U situaciji i beležili smo uspon što se tiče same produktivne radne snage koje radi u fabrici i imali smo listu čekanja. Opet kažem, imali smo maksimalan respekt prema našim radnicima i nadam se da će tako biti i u buduće, kao što očekujem respekt radnika i prema kompaniji, da ne kažem prema meni, nego prema celoj kompaniji koja je evo do prvog praktično radila bez stajanja i maksimalnim kapacitetom. Kakav je vaš odnos finansijski prema agenciji kada su u pitanju obaveze prema radnicima? Da i to objasnimo ljudima. Pa ono što smo pričali, znači, Da ponovimo, da. odnosi se na kompletan kolektivni ugovor, oni nama fakturišu broj radnika određeni toliko i toliko, toliko radnih sati, to se sve evidentira i ono što plaćamo naravno po fakturi sa PDV-om koji nam se refundira. To je sve u sklopu pre svega, da kažem, zbog povećanog objema posla, nemogućnosti da kao pretežno državno preduzeće primimo u stalni radni odnos i u radni odnos lica zbog kontrole broja zaposlenih. Ali pošto već imamo povećan objem posla i finansije koje iz toga proističu, odlučili smo se da primamo radnike preko agencije ovaj deo rada.